Odbornici Skupštine grada Pirota danas su gotovo apsolutnom većinom glasova usvojili izveštaj o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća za 2018. godinu. Mislim da javna preduzeća su pokazala, kao i svake godine, jedan dobar rad, dobit. Čuli smo u komentaru da ta dobit nije toliko bitna koliko je bitan taj rad i njihovo angažovanje. To sve o čemu smo govorili, to se vidi i golim okom po samome gradu, normalno. Imamo na neki način i solidnu čistoću, imamo snabdevenost vodom, imamo sve ono što je potrebno jednom gradu. Tako da i ja ovog puta čestitam na njihovom radu, nadam se da će oni još i bolje da rade i svaki put treba raditi na tome da se još bolje rade. Čuli su se raznorazni komentari, ali ti komentari su iz nepoznavanja suštine. Doneta je odluka o proceduri i načinu sprovođenja javne rasprave u postupku donošenja propisa i akata u nadležnosti grada Pirota. Takođe i odluka o otkupu dodatnih akcija Slobodne zone Pirot. Čuli ste to da od gradonačelnika on je na jedan način objasnio. Mislim da je to dobro učestvovati i kupovati te akcije, ali ne svugde kupovati akcije, već od firmi koje imaju jak posao, da kažem tako, koje stvaraju zaradu, u ovom slučaju to je Slobodna zona. Perspektiva je njena još veća, što znači da je perspektiva samog grada Pirota ili opštine, ajde da kažemo tako, vidite da imamo 5 miliona, pa iz tih 5 miliona kupujemo toliko akcija i ostatak uplaćuju oni u budžet opštine, što je po meni jako dobro. Daj Bože da smo akcionari još na mnogo mesta. Predlozi odborničke grupe najbolje za Pirot da se razmatra sukob interesa za gradske funkcionere Milana Popovića i Zorana Krstića nisu uvršteni u dnevni red. Iz ove odborničke grupe nisu glasali za usvajanje izveštaja javnih preduzeća. Mi smatramo da se iza mnogih stavki o poslovanju javnih preduzeća kriju neke nerazjašnjene finansijske transakcije. Želimo da ih razjasnimo sebi i građanima. Ukoliko nemamo podataka, mi do toga ne možemo doći. Dakle, smatramo da je regionalna deponija Pirot dostavila korektan finansijski izveštaj, a tražili smo da ostala četiri preduzeća koje su danas bile na dnevnom redu nisu dostavila sve podatke. Odbornici opozicije nisu glasali ni za dodatni otkup akcija Slobodne zone Pirot. Mi kao odbornici nismo bili u situaciji da vidimo ni finansijski izveštaj, ni izveštaj o radu, ni poslovanja, ni da li postoje dugovanja prema državi, prema dobavljačima. Koja je imovina Slobodne zone, nemamo nikakve podatke. Ja ne vidim kako bi mogli da donesemo odluku o ulaganju javnog novca u kupovinu akcija ako nemamo podatke na raspolaganju. Što se tiče pitanja koja su bila vezana za zonu, ne znamo ništa o njoj i tako dalje, pa mislim da se treba konsultovati, odnosno obratiti skupštini zone. Između ostalog, danas je doneto i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Bila ovo poslednja sednica Skupštine grada Pirota pre letnje pauze.